Proleće nam dolazi, motociklistička sezona stiže, nautička takođe, evo nas u senci jedne selve. A mi smo danas došli u firmu Platner da malo porazgovaramo o sezoni koja dolazi i šta je to što muči motociklistički svet, uslovno rečeno. Sa nama je Nenad Platner, mogu kažem, vedeta motociklizma i motociklističkog biznisa u Srbiji. Nenade, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošao u našu emisiju. Ajde, krenemo onako od početka. Stiže nam nova sezona, šta se od nje očekuje? Očekuje se dosta noviteta, očekuje se dosta adrenalina, lepe vožnje, dobrih modela motociklističkih, nautičkih. A hteo bih da iskoristim priliku da te podsjetim da smo bukvalno pre 20 godina sedeli kada smo slavili da je Platner DO kada je dobio prvu nagradu kao najbolji distributer Evrope. 2006. si bio najbolji distributer Evrope. Za šta? Distribucija motornih industrijskih ulja i maziva Mobil. ExxonMobil nam je dodelio nagradu kao najkvalitetniji distributer Evrope. Ne najveći, znači najkvalitetniji. Vidim da su za ovu sezonu spremni kvadovi, motocikli, odela, kacige, motori Selva. Sa Selvom imamo odlično iskustvo u Rusteru 6 u Novom Čamcu. Šta možda nam kažeš o Selvi? Kakav je to motor? Da kažemo, hardware je japanski, a software je italijanski. Možemo reći onda da je praktično italijanska krv, a japanska pamet i staloženost. Dobitna kombinacija. Meni u ovom salonu nedostaje na što sam navikao, a to je isto jedan japanski brend Yamaha. Šta se tu dešava na tržištu? Imamo dosta pisama od naših čitalaca da nisu zadovoljni, da tu ima i nekih formalnih problema što se same Yamahe tiče trenutno na našem tržištu. Ti si bio dugo godina zastupnik Yamahe. Stvarno želim da se zahvalim tebi, tvojoj redakciji i Vrelim gumama što brine o kupcima. Mi smo radili od 2008-2009, da kažem, do 31.12.2023. Bili smo jedan od dilera Yamahe za Srbiju. Praktično ima utisak da je Yamaha malo krenula jednim putem koji nije dobar, jer pisma čitalaca su vrlo čudno, odnosno komentari čitalaca su vrlo čudni, da čak i nije u nekim tipovima motocikala i validna dokumentacija na osnovu kojih su oni registrovani. Prvo što mi je palo na pamet to je da zovem tebe da proverim, jer sam mislio da je iza toga tvoja firma. Šta se dešava? Mi smo zatražili zvanično carina da izvrši inspekciju. Inspekcija je izvršena kod nas. Mi smo dobili zapisnik gde je prvi zapisnik je glasio da je sve u redu, da nije jedna anomalija tokom carinjenja, a baš u kompaniji Barel koja je nastavila da radi samo u jednom carinskoj kontroli uočeno je 20 i nešto motocikala sa neadekvatnom homologacijom. Praktično ja sam kupio zvaničan motocikl, dobio sam fakturu registrovanja, a iza te registracije nije validna dokumentacija. Nije adekvatna. Konkretno tako je stoji i zapisnik i presuda prekršajnog suda gde mislim da treba da se pozovu ti kupci, da se obavesti, da kažu da nemaju adekvatnu dokumentaciju. Homologacija znači da taj motocikl, to prevozno sredstvo može da se nađe u javnom saobraćaju. I da odgovara standardima. Tako je. Vi ste sada kupili konkretno taj neki motocikl, a dobili ste homologaciju da je on možda 2-3 kile teži. Ti motocikli koji su tad bili gleđani, mislim da je negdje između 9 i 11 promjena koje su male. Ok, neko ih je nazvao kao kozmetičke, ali nema kozmetička promjena. To je novi motocikl izašao. Naručenije, šta treba sada kupci da urade Yamahe? Na koji način? Da li da provere tu dokumentaciju, da li da se jave uvozniku? Šta treba da radi? Pa konkretno kupac tu ne može ništa, iskreno. Možemo mi, pravni subjekti koji to radimo, da vidimo, se pozovemo na etiku. Ja sam se pozvao na poslovnu etiku i zato sam pisao i pregovarao 2 godine sa mojim distributerom. Kako se kompanija Platner i bavi samim distributerskim posao, jedan od zadataka je bukvalno da mi vodimo brigu o zakonitosti poslovanja i brend koji postavljamo na tržište da nema tu lošu konotaciju. Vodimo brigu kako se i dileri ponašaju, da stvaramo kvalitetnu atmosferu. Yamaha sam se javio juna meseca 2023. i tog trenutka sam sam sebi dao otkaz. Stigao mi je samo dopis da od 31.12. ističe vam ugovor i nećemo ga produžiti. A meni je svaki onda isticao ugovor. Što bi rekli, ni Japanci nisu što su nekad bili. Razočaran jesam. Prošle godine, 18. februara sam bio u Yamaha centrali, imao sam sastanak sa predsjednikom Yamahe. Međutim, on je rekao, to je vama na lokalu da vi rešavate, ali sada evo, urađena je još jedna naknadna, dodatna carinska kontrola, ja ne znam više kako se to zove, gde je uočeno još 11, 12, 13 motora da Barel to nije uradio. Moram reći da smo imali jednu grešku. Jedna greška je moguća, ljudi koji rade i greše. Ali ako je to na desetine puta i u svaki put prilikom uvoza, onda postoji neka i namera. Što bi rekli, centrala može pogreši samo jednom. Sve u svemu, kupci Yamahe ne bi trebali mnogo da brinu, ali ipak da provere. Mislim da je ovo jedno dobro naručenije.
Šta savjetuješ kupcima? Kupcima savjetujem da nije sve u ceni. Zaista, ja prvi kada kupujem nešto gledam cenovno kako je pozicionirano i šta je, ali nije sve u ceni, mora malo da se pogleda ko radi, šta radi, tako da provere gde kupuju, šta kupuju. Kupac nije dužan da zna ni šta je homologacija, ni šta je carina, to je carina. Zašto mi ulažemo ozbiljna sredstva ovde? Pogledajte samo koliko ovo sve košta i onda vi dođete da neko otvori u nekoj zgradi prodavnicu, može, ali servis, to je ozbiljna stvar. Zanimljiva tema.